je na garbusija. Tarama 31 tarama. Evo ga, zvoni. Ko sad zove? Molim! Dobar dan, Vučo, ovdje je Radenko Brašalić iz tvoje firme. O, kolega, dobar dan, izvolite. Danas mi je rođendan i želeo bih da častim sve kolege iz firme, tako da da li su mogućnosti večeras 8 dođete u firmu da proslavimo svi zajedno? Jesam, naravno, mogu da dođem. Samo da vas obavestim da će žurka biti malo otmenija, bit će malo više poznatih ličnosti, tako da slobodno obućite se malo elegantnije. Važi kolega, nema problema. I da, dogovorio sam se zajedno s ostalim kolegama, pošto realno nemam dovoljno para, sve to isfinansiram sam, ako možete samo platite na moj bankovni račun oko 10-15.000 dinara kao i svi ostali. Važi, nema problema, platit ću odmah. Doviđenja, Vuče Krinđoviću, vidimo se. Kako će da ti ispali da potroši pare? Tinka! Živojne! Dolazi vama! Zavamo, mamu, tarama 31, tarama, gleda sad ovo, Tinka! Vreme ručka je, ko opet zove, zavrljači ću ovaj telefon više. Halo! Pa što je mi srce moje ovdje slađe? Je li to Aleksandra Krinđović kri telefona? Da, ja sam, izvolite. Jesam, kako nisam, jesam. A pa sreći se, danas ti je srećan dan, osvojila si! A da, šta sam ja to beše osvojila? Pa kako, šta si osvojila, ludice luda zaborava? Osvojila si besplatan dan u spa centru! Ja, super, mogu povedem neku drugaricu, pošto mi je možda nekom rođendanu. Možeš, ljubav i srećnici da povedeš koja god hoćeš, samo do dve osobe. Pa kako to mogu da povedem koga hoću, a na kraju samo dve osobe? Pšššt, nema mnogo da pričaš. Ajde vidimo, sad je čao. Okej, doviđenja. Dobar dan kolegi, ej Radenko, čao, srećan ti rođendan. Šta bre, kakav rođendan, šta si skockao tako, jeli? Dobro, ajde šala na stranu, realno, super ti ovdje vidimo, baš te se svi onako lepo skockali. Pa što, da smo trebali da se skockamo ili šta? Mislim, ne kapiram, izvini, nisam u toku. Pa zvao si mi na rođendan, rekao si da će žurka biti malo otmenija, da se lepo skockamo, obučem, čak sam ti par uplatio na račun da bude lepša žurka, rekao si da će dosta poznatih ličnosti. Uradio sam sve kao što si rekao. Ček, polako. Koje pare na račun? Kakva crna žurka i koje poznate ličnosti? Čekaj, Radenko, jesi ti Radenko Brašalić ili sam ja pomešao? Ja sam, glavom i bradom. Kad smo pričali preko telefona, rekao si mi da nemaš dovoljno para da organizuješ celu proslavu i da će ti sve kolege zajedno sa mnom na računu platiti 10 ili 15 hiljada zavisnosti koliko ima. Brate, mi stvarno nismo pričali telefonom, ali hvala ti za pare, znaš da brat to ceni, hvala ti, ljubi te brat. Ne kapiram, izvini, preznojio sam se, kako nismo pričali, evo ti telefon, pogledaj. Vuče, ali ovdje piše skriven broj. Kako bre piše skriven broj, daj mi da vidim to. Ja ću njega ubiti. Ja ću njega razvaliti. Ubit ću te, Živojine! Dobar dan, jako vam je lepo ovdje, ja sam došla na jedan spa dan. Ajde, naravno, samo izvolite, uđite. Super, hoćemo prvo na masažu neku. Može, naravno, kako da ne, izvolite. Je dobro, gospođo. Super. Ste jače, slabije? Super je ovako. Okej, kako vam odgovara? Ovo me preporodilo, ajde malo sad da stavimo neku maskicu, nešto. Fantastičan izbor za opuštanje, ajde. Gospođo, kako se osjećate, sve okej? Okay? Preporođeno, uživam, znači samo tišina, molim. E, baš nam je drago da uživate u našim tretmanima. Izvinite. Jao, svaka vam čast, ja sam uživala kao nikad sad, ajde onda vidimo se prijatno. Polako bre, da platite! Šta da platim, ja se izvinjam, ja sam dobila za giveaway ovo. Pa ajte, molim vas bre, kakav giveaway, moram platiti 15.000 dinara bre. Kako? 15.000! Ne, vi ste na vašem Instagram profilu objavili giveaway i zvali ste mi i rekli ste mi da sam dobila nagradu. A ko vas je zvao, izvinite? Evo, pogledajte! Gospođo, ovo je skriven broj. Jao, skriven broj. Jao, Simka Živojine, bolje se sakrijete kad dođem kući, jer ako vas nađem, najbali ste ga! Dođi, Simka! Ne moraš ništa mi kažeš, vi znam šta radimo! Ajde da zovem mamu sa skriven broja, pao! Pa ti za to želim, samo mi isprati, tarama 31, tarama! Ko zove više, ne mogu da otvorim ni jedan dan, molim! Vuče ljubavi, jel si ti? Šta bre, Vuče ljubavi, alo bre, ko si ti? Nije bitno ko je to, ako ste vi, izvinjavam se, kako je vi vas imate sa Vukom? Ja sam njegova žena, on je moj muž. Muž, pa kako muž, ja sam njegova verenica! Kako je bre, verenica sad? Ne verenica, verenica! Šta, verili ste, šta, ne kapiram ništa. Tako je, verili smo se prije neki dan, vodio me na skupu večeru, po skup hotel. Aha, tebe vodi na skupe večere, a meni ni gaće kup, sve ću mu... Tata ga je najebuo! Stigao sam kući! Gde si ti do sad? Bio sam na poslu, što? Na poslu, a? A šta ti je to crveno na majici, neki karmi, nešto? Ne, pao mi je kečap dok sam jeo. Aha, dobro.
Hajde, hajde reći šta se desilo, slušam, hajde. Zvala me neka ženska, tražila je tebe. Šta, kakva ženska i šta je rekla? Rekla mi je da je tvoja verenica. Moja verenica? Samo što me zvala sa skrivenog broja i nisam, nemam njen broj sad. Zvala te sa skrivenog broja? Sinka, Živojine, silazi te dole! Živojine! Sinka! Ajde, ja zovem mama sa skrivenog broja. Samo sam te čekala, ajde. Mama, 31 danama. Evo mi zvoni, zvoni. Opet zvoni telefon po ceo dan. Halo. Dobar dan, gospođa Aleksandra, ovdje direktor škole Mlađani. Dobar dan, direktore, kako ste? Ja sam super, ali ne znam kakvi ćete vi biti kad čujete ovo. Što, šta se desilo? Pa, vi znate da Živojin ima jako loš ocjen u školi. Znam, znam. E, pa, ne znam kako ovo da vam saopštim. Molim vas, samo mi recite. Živojin je pao na avgust. Halo. Živojine! Molim, mama! Zvao me direktor škole i rekao mi je da si pao na avgust. Što je to rekao? Kako što? Kako ja mogu da znam što? Pa ja valjda treba budem obaveštena o tim stvarima. Pa eto sam ti obaveštena! Znači, pao si na avgust. Ne, nego tebe direktor obavestio kao da jesam. Prestani da me zajebavaš i reci mi si pao ili nisi? Pa ja nisam znao da jesam. Znači, jesi. Valjda jesam. Pa dobro, jesi znao da od danas nećeš više izaći iz kuće do kraja leta. Znao sam, zato i nisam rekao. Živojine! Jel ti se toliko zezva, mama? Ajde. Karabat, ti nisi jedan karabat! Ajde, zvoni! Halo! Dobar dan, da li je to Aleksandra Krinđović? Da, ja sam. Ovdje Boško, kraj telefona iz turističke agencije Putovanje za putovanje. Dobar dan. Ne znam da li ste upućeni ili vi ste se prijavili za jednu nagradnu igru. Koja nagradna igra? Nagradnu igru da osvojite besplatno putovanje Dubai. Pa ne znam. Ovaj, da, jesam. I osvojili ste. Stvarno? Kako bi pokupili vašu nagradu, treba dođete u agenciju Putovanje za putovanje što pre moguće. Dolazim. Prijatno, vidimo se. Dobar dan! Dobar dan, izvolite. Ja sam došla, hoću u Dubai da idem. Može, naravno, najjeftinija vam je negdje oko 1500 eura po osobi. Šta bre, 1500 eura, ste vi bre normalni? Ja sam učestvovala u nagradnoj igri, dobila sam besplatno putovanje. Kakva crna nagradna igra? Pa ne znam da li je crna, plava ili bela, ali meni je rečeno da sam dobila besplatno putovanje. Gospođo, ja mislim da ste vi stvarno promašili agenciju. Izvinite, ja mislim da je ovo agencija putovanje za putovanje, znači na pravom sam mestu. Jeste tako, ali mi nemamo nikakvu nagradnu igru. Pa ko je mene onda zvao? Pa ne znam, recite nam broj telefona pa ćemo da proverimo. Pa ne znam, ovdje piše nepoznat broj. Ja, ubiću ih. Ovo je peta ludača koja je ušla danas.